Kao što smo rekli, 20. jubilarni egzit završen je sinoć na Petrovaradinskoj tvrđavi. Osim Novosađana i ljubitelja dobrog zvuka iz Srbije, festival je okupio ljude iz regiona i evropskih zemalja. Većina je bila smeštena u egzitovom kampu koji je i ove godine bio na štrandu. Trenutno je tamo naša Ana Modrinić. Ana, kakva je situacija sada u kampu? Ima li još uvek kampera? Ivana, u kampu trenutno nešto mirnija atmosfera nego prethodnih dana. U kampu, kako smo saznali od organizatora, bilo je 500 ljudi od 750 planiranih. Kamperi polako napuštaju Egzitov kamp s obzirom na to da je i festival 20. jubilarni završen. A evo, mi smo zatekli neke od njih. Sa mnom je Julija Stankovska iz Makedonije, pa ću je pitati ukratko za utiske. Julija, zdravo! Zdravo! Kako je bilo u kampu i kako je bilo na Egzit festivalu? Odlično. Mi smo došli u petak. Organizacija je fenomenalna. Ljudi su stvarno predivni i to je to. Šta je ono što izdvaja kamp u odnosu na hotelski smeštaj? Šta je ovde što je lepo bilo tebi? Pa to je avantura, sve lepo, onako, zapoznaš nove ljude i to. Hvala ti najlepše i vidimo se, nadam se, sledeće godine na Egzit festivalu. Hvala, vidjet ću. Eto, dakle, čuli ste ukratko Julijine utiske iz kampa. Jeste autentična, nesvakidašnja i lepa atmosfera. To znaju svi oni koji su posetili Egzitov kamp, osim Novosađana, naravno. A prethodno 4 festivalska dana sa 14 bina dopirali su različiti zvuci muzički. Svi ljubitelji pronašli su nešto svoje. 180.000 ljudi posetilo je Egzit festival. Nakon duge pauze sa koronavirusom, ovaj festival prvi je u Evropi po tom pitanju što se na taj način organizovao. Kako je sve to izgledalo, više u prilogu naše Sanje Čavić. Ovogodišnji Egzit za mnoge je bio buđenje iz korona sna, mesto na kom su se slavili život, sloboda i dobre vibracije. Za sjajne zvuke i dobru atmosferu bili su zaslužni mnogi strani i domaći izvođači, koji su se danima i satima smenjivali na 14 festivalskih bina. Ono što je nedostajalo je taj kontakt sa publikom svakako, znaš, to uvek fali, jer za umetničko delo u izvođenju live, što bi se reklo, je uvek i publika jedan od sastojaka. Da se volimo, da se ne mrzimo, da pevamo i da plešemo. To je uvek poruka, u stvari, moje. Ono. Ove godine su smanjeni kapaciteti, stoga je posećenost britanskih turista zbog situacije u njihovoj zemlji bila znatno manja. A bilo je gostiju iz Francuske, Nemačke, Turske, Holandije, ali i iz regiona. Mnogima je ovaj festival posle dugo vremena bio raj za sva čula. Bilo je neverovatno, najbolji dani u mom životu. Došli smo u Srbiju jer, za razliku od drugih muzičkih festivala, Egzit je prvi u Evropi koji se organizovao. Egzit su obeležili i drugačiji uslovi ulaska na festival. Vakcinisani preuzimali su ulaznice uz zeleni sertifikat, dok je za ostale bilo omogućeno besplatno testiranje i festivalska groznica mogla je da počne. Prema rečima organizatora na Egzit festivalu, na dnevnom nivou bilo je više od 40.000 posetilaca. Završno veče na main stage-u obeležio neprikosnoveni Limebach, David Geta, ali i Darko Rundek. Egzitu je poslednjih dana na kratko ukrala šou grupa vatrenih fudbalskih navijača koji su slavili pobedu Italije na evropskom prvenstvu. Bio je ovo festival koji je otvorio granice i posetioce ujedinio slobodom. Imali ste priliku, eto, i slikom da vidite kako je sve to izgledalo. Ukoliko niste posetili Petrovaradinsku tvrđavu, veoma čarobno i lepo, Egzit se vratio na velika vrata, 20. jubilarni put. A veliki broj ljudi zapravo je bio angažovan i ove godine kao i svih prethodnih godina. Neki su tu već 15, neki čitav taj jubilej mali, 20 godina, velika priprema, velika organizacija. Naša Ana Bojović je razgovarala sa mnogim poznatim ljudima koji rade na organizaciji festivala, pa predlažem da čujemo njihove uspomene, sećanja, njihove asocijacije i šta je to šta ih vezuje za ovu manifestaciju. Ja sam tu od prvog festivala. Promenilo se dosta stvari, ali to je valjda normalno. Sad sam prvi put dovela svoje starije dete, s kojom sam i u stomaku bila na Egzitu, tako da ja jako volim Egzit. Da li je tebi sada već Egzit postao bitan? Kako ti je? Jeste i nadam se da će ići sledeće godine. Spoj neke slobode,
pošto u današnje vrijeme se kao propagira ta sloboda, ali zapravo se u nekim slučajevima gleda malo iz nekog drugog ugla, što se ovdje ne vidi, ovdje su nekako svi jedno. Sloboda da mogu slušam bukvalno sve vrste muzike koje nam Exit pruža, znači sve različitosti, ono od tehna preko EDM-a do domaće muzike našeg trepera, pa evo pojavili se i neki folk bendovi ove godine. Ja sam došao kao mladi evropski ambasador ovde i meni je stvarno super da ja skupljam ove čaše i flaše piva jer ekolog sam u prirodi. Ovogodišnji Exitov slogan Slavimo život mnogima predstavlja asocijaciju na slobodu, zabavu i dobru muziku, dok je nekima to asocijacija i ponos na ono što su pre 20 godina počeli da stvaraju. Kad mi neko kaže Exit, odmah mi kroz glavu prođu svi oni divni koncerti na kojima sam bio, koje sam radio, prenosio, da bi drugi mogli da je gledaju odavde koji nisu sa nama. Razglednice već godinama idu sa Exita i uvek nam je izazov, iako znamo otprilike šta će se dešavati, svaka od tih emisija je bila izazov. Drago nam je da smo uspeli da napravimo nešto drugačije, jer Exit je uvek neka drugačija priča. Ja sam učestvovao kao glumac na nultom festivalu, u jednom pozorišnom predstavom. Tada smo još igrali na Keju dole. A na prvom festivalu sam učestvovao sa filmom, tako da sam na neki način tu od početka. Taj prvi Exit koji je bio na Keju i otišao sam da napravim reportažu i uzela izjavu od Dušana Kovačevića, koja mislim da je sada legenda, zato što su tada imali jedan žanr, pričali o jednom žanru, ali i o tome da će Evropu dovesti u Novi Sad. Mi smo sve vreme stvarali nešto, nismo pravili pauzu, naporno je, ali jako je lepo, pogotovo eto, kad na kraju stvarno vidiš i osmehe ljudi, i zagrljaje i to da su svi zadovoljni. Narednih 365 dana služit će za sumiranje utisaka, a da bismo se i naredne godine vratili na isto mesto, bitno je da, kako je na kraju svog koncerta rekao Darko Rundak, vratimo dug prirodi i da tvrđavu i prirodu oko nje sačuvamo i za naredne generacije. Da, Ana, ovaj festival je održan u specifičnim epidemijskim uslovima. Na koji način su se posetioci snalazili kada je reč, na primjer, o higijeni ruku? Čujem da je bilo zanimljivih rešenja. Jeste, na ulasku, za razliku od prethodnih godina, ove godine su organizatori delili dezinfekciona sredstva, kao što je i naša Ana Bojović rekla, ne samo da je važno da vodimo računa o prirodi, već je vrlo bitno da vodimo računa i o higijeni ruku, što nam je prethodna godina i tekako pokazala i još bolje nas nekako podsjetila. Bilo je tu svega, ali da ne otkrivam, više ćete pogledati u priči naše Milane Kadrić. Kada nas ponese ritam dobre muzike, još bolja festivalska atmosfera kakvo samo Exit donosi, pranje ruku nam nije ni na kraj pameti. A pitanje da li imamo na jednom takvom festivalu sapun izaziva smeh ili čuđenje. Da li si poneo sapun na Exit? Sapun? Do pršuke. O, imam u hotelu. Da li si ponela sapun na Exit? Ne. Međutim, ima i onih koji su, pored odabira omiljenih izvođača, razmišljali i o higijeni ruku. Ne. Ja sam bila. Ona je ponela. Ja sam krenula da nosim. Da li si možda ponela sapun na Exit? Ja sam. Da vidimo. Wow. Zašto sapun na Exit? Pa mislim, zato što nema nigde sapuna. Znate, ja sam iskreno neko higijenski nastrojena osoba i ne mogu, osjećam se prljavo ako ne operem ruke kako treba. Ako nije ponao sapun, u sebe imao i druga dezinfekciona sredstva. Da li si i koliko puta oprala ruke na Exitu? Jaj, vlažne maramice, samo zato što ne mogu, znači našla sam česme, ali su jako daleko i nemam živaca da idem do njih, tako da vlažne maramice ono rešavaju stvar. Kako je država tih? Maramice, jedino to ima, to jedino daju da unesemo i to je to. Koliko ste ih potrošili evo za ovih koliko večera? Jedna mi je ostalo. Koliko vam je važna dezinfekcija ruku na festivalu? Pa na ovakvim mestima prilično, pošto je mnogo ljudi, velika je cirkulacija sveta, tako da mislim da je prilično važno. Ste se opremili sa dezinfekcijnim sredstvima? Kod dotičnog gospodina. Spremni smo, nadam se bar. Iz Exita su ove godine otišli i korak dalje, pa su na samom ulazu na festival dezinfikovali ruke posetiocima i delili im dezinfekciona sredstva.
Eto, verujemo da smo vas i nasmejali ovom pričom, ali i skrenuli pažnju zapravo na to da su i posetioci dosta odgovorni i prema okolini, ali pre svega prema sebi i prema drugim ljudima. Dakle, 4 festivalska dana nakon 2 godine pauze u Novom Sadu, Exit Festival vratio se širom otvoren, tako da eto, u istom entuzijazmu i duhu čekamo i naredni 21. Toliko za ovo uključenje iz Exitovog kampa. Ivana?